Kako ste, jeste dobro, da vas prvo to pitam? A? Kako je raspoloženje ovde vlada u Pirotu, da vas ja to prvo pitam, a? Evo ovako, ja sam Marko, ovo pored mene je Milan. Jedan aplauz za Milana, molim vas. Bravo, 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 bravo. E, mi smo došli ovde sada sa vama da pevamo pesmice. I pripremili smo puno nekih lepih pesmica koje ćemo večeras da pevamo sa vama, ali nam je potrebna vaša pomoć. I sad svi pevamo. Zum, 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 zurum, zum, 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 zurum, zum, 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 zum. Zakleo se bumba u cveće, da ni jaga, ni koza, ni bog nek znaju. I stranci, žirafa, zebra i lov. Srećan prstima, pucketaj ti. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću tu da deliš. Kad si srećan prstima, pucketaj ti. Kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan kolena potapši ti. Kad si srećan i kad... I još ne znaju ko sam. Jednog sam uspavao. Ostalo ih? Bravo, drugari. Osam ljutih gusara. Ja ih... Oštro gledam. Tako je. Jedan pao u nesvest. Ostalo ih sedam. Tako je. Sedam ljutih gusara. Gde je pobeglo? Pobeglo na... Na prest. Jel da? Jedan pao na... Bavu. Ostalo ih koliko? Tri.